tu su, znači, tih 40 kvadrata, a ova klizeća polica će biti u ovom delu, znači odatle na tamo, i to je sa onim rafovima što se izvlači, i na svakoj mreži idu po 10-15 slika, zavisno od formata, ali to, nažalost, je ispalo više nego što sam ja predvidela, taj trošak, i onda ćemo morati da vidimo sa gradskom upravom ako žele da nam pomogu. To je sad zadnji lajn koji smo dobili od Pere Đorđevića. A možeš da napraviš i snimak trenutno kako se čuva fond?